Toliko se priča o uštedama, a rasipa se na sve strane. Zvanično izabranjeno zapošljavanje u javnom sektoru, svakog dana stižu informacije o novim radnicima. Razgovaramo sa Draganom Dobrašinovićem iz Koalicije za nadzor javnih financija. Gospodine Dobrašinoviću, o borbi protiv korupcije se govori u posljednje, recimo, dve godine. To je bila jedna od glavnih tačaka kampanje premijera Vučića. Da li u Srbiji ima manje korupcije? Ne bih se složio najprej da se govori dve godine. Govori se najmanje 10 godina o borbi protiv korupcije. Mislim, a možda na vlast malo na novu aktivnije, vlast. Da. Da, malo aktivnije se govori posljednje dve godine i to je bio glavni, da kažem, predizborna poruka sadašnjeg premijera Vučića i njegove stranke. Nažalost, ono što se dešava ne uliva veliku nadu da će skoro biti bolje. Jel ima manje korupcije? Kakva je, prosto, kako građani... Pa istraživanja kažu da je nešto manje korupcije, da je percepcija korupcije nešto manja. Dakle, ta velika ofanzivna kampanja premijera Vučića u poslednje dve godine je dala neke rezultate, pre svega na nivou toga što je doživljaj korupcije. Ali kad je u pitanju sama korupcija, nisam siguran da ima puno ozbiljnih pomaka. Pre nekoliko dana javnost u Nišu bar saznala da postoji nasledna radna mesta. To nije konkretno, radi se o Niškoj toplani. Roditelji odlaze u penziju, njihova deca dolaze na njihova radna mesta pod firmom podmlađivanja firme. Ima li zaista opravdanje? To je kao u sportu. Kad nekako ovi koji su negde u podmaklim godinama napuštaju klub, ili tako, pa onda bi trebala da dođe njihova deca. Recimo, kad ode Maldini u penziju, tako, onda treba da dođe Maldinijev sin, verovatno, ili unuk da igra. I tako redom. Kad ode Nemanja Vidić sad u penziju za nekoliko godina, treba će, verovatno, njegov sin na njegovo mesto. To otprilike tako izgleda. I to je stvarno i smešno i žalosno. Dobre, ali ima tu logiku. To nije praksa samo to planet, to nije ništa novo. Toga imamo koliko god hoćete u zdravstvenim ustanovama, malo i obrazovnim ustanovama, nešto manje. To je prisutno i to je apsolutno negacija svega što ima veze sa racionalnim i pristojnim raspolaganjem javnim resursima. A radno mesto u javnom sektoru jeste javni resurs. Dakle, konkurs, pa ko ume, ko zna, ko ispunjava uslove i kvalifikacije, taj treba da radi na tom poslu. Mi smo u Nišu konkretno, imali, čak ne samo u Nišu, nego u još nekoliko opština na jugu Srbije, otvorene su fabrike. Od Jure, Benetona, Dajteka. I tu su uglavnom uzimani radnici sa biroa za zapošljavanje. Međutim, veoma, dakle, to su privatne firme. Međutim, gotovo da se ne pamti slučaj da je neka državna firma preuzela radnike sa biroa za zapošljavanje. Služi li nečemu taj biro za zapošljavanje, prosto tu i tamo bude po neki konkurs, ali to često, eto i mi smo pisali o tome da su često unapred poznati rezultati. Pa da, to je jedno, da kažem, mesto da će neki dugo odmarati i čekati svoju priliku. Neki će proći kroz to kao brzi voz kroz stanicu, dakle, samo će se tamo upisati i vrlo brzo posle toga dobiti posao. Dakle, to je jedna, da kažem, više manje farsična situacija gde jedni imaju sve moguće privilegije i mogućnost da dobiju sve što im je potrebno i sve što praktično požele i sve ono što su drugi neki za njih pripremili i obezbedili, a drugi će godinama, godinama i godinama, bez obzira na svoje diplome, na svoje znanje, na svoje reference, na svoj kvalitet, čekati i ništa se neće menjati. I to je jedan od bitnih faktora zbog čega u ovoj zemlji postoji veliko nezadovoljstvo i to je jedan od važnih razloga zbog kojih je javni sektor u očajnom stanju. Kadrovska struktura javnog sektora je katastrofalna. Ali priča se stalno da imamo preveliki broj zaposlenih. A sa druge strane, produktivnost je problem. Da, oni idu onom logikom, verovatno, da se klin klinom izbija, pa to što ih ima previše ćemo rešiti tako što ćemo ih zaposliti još više. Nedavno smo imali slučaj da je direktorka, eto, nažalost, opet igno slučaj, zapravo, Toplana, direktorka Toplane zaposlila svog sina i direktorku ćerke pravne službe. Javnost je tu prilično burno reagovala, ali nikakvih posljedica nije bilo i dalje ta deca rade, nije bilo bilo kakvih posljedica. Kakva se tu poruka šalje onda ostalim građanima? Dobro je da deca rade. To je dobra vest za sve. Šalje se poruka da postoje privilegije, da glas javnosti ne znači ništa i da se u ovoj zemlji suštinski ništa nije promenilo. Samo su jedni zamenili druge i sada ovi drugi uspešno kopiraju model koji je ovdje uspostavljen i instaliran pre mnogo, mnogo godina. To je poruka suštinska. Dakle, javnost u ovoj zemlji, u ovom gradu i u svim našim gradovima nema dovoljno snage da bilo šta pomeri sa mesta. I to je važna i loša poruka. Jedan političar je izjavio pre nekoliko dana kada bi se spojila 4 najveća gradska preduzeća u Nišu, Vodovod, Toplana, Medijana i Gorica, da bismo dobili jednu veliku porodičnu firmu. Zapravo je priča da česte su situacije da otac radi u jednom preduzeću, majka u drugom, deca u
trećoj, odnosno četvrtoj firmi. Može li tome nekako da se stane na put? To je, ja verujem, u duhu poštovanja porodičnih vrednosti, je li tako? Svi treba da budu na jednom mestu, sve to treba da bude na mala porodična manufaktura. To je neka naša varijacija na italijanski poslovni model. Oni su tako napravili poslovni boom i možda ovi naši iz javnih preduzeća i javnog sektora tako razumeju stvaranje ambijenta za uspešno poslovanje. Može se stati tome na put i drugi su stajali tome na put i uspeli su da iskorene. To druge zemlje koje su izgledale loše, lošije i katastrofalnije od ove naše, koja, moram da kažem, nažalost, izgleda više kao jedna šatra, mislim na državu kao, pa čak ne ni ruski, nego kineski cirkus. Dakle, ako neko ko ozbiljno radi i ko ozbiljno misli da nešto menja u ovoj zemlji, preduzme ozbiljne korake, a ozbiljni koraci su jasni, prepoznatljivi, drugi su ih već načinili, tome se može stati na put kao što se i mnogim drugim stvarima može stati na put. Jednostavno, to je pitanje volje, pitanje političke odluke, pitanje, da kažem, snage javnosti, za koju opet smo malo pre tako zaključili da nije dovoljna, pitanje pritiska medija, ali pre svega pitanje odluke, volje onih koji proklamuju nešto što je borba protiv korupcije, što su zdrave javne financije, što je zdrav javni sektor, da to dovedu do kraja. Ja u ovom trenutku ne prepoznajem tu snagu, ne prepoznajem tu ličnost koja je spremna da ide tako daleko, da se zameri svima okolo i da napravi jedan normalno pristojan ambijent, ne samo za poslovanje, ako pričamo o tom delu, nego jednu normalnu, pristojnu, uređenu državnu upravu. Ali često, kažete, nema političke volje, da podrška, odnosno taj pritisak javnosti možda nije dovoljan. Da li uopšte postoji volja građana da se problem korupcije reši? Vrlo često će građani aplaudirati kod nekog hapšenja zbog korupcije. Sa druge strane, retko ko će se verovatno libiti da ponudi novac ili da prosto pokuša da na neki način podmaže, što bi se reklo, ukoliko postoji mogućnost da se zaposli u javnom sektoru, on, njegovo dete ili bilo ko. Da li su uopšte građani svesni tog problema ili prosto to u zavisnosti od toga kako im odgovara gledaju? Naravno da su svesni, a naravno da se i prilagođavaju. Mi imamo situaciju u kojoj je država najveći poslodavac, u kome jedina izvesnost, dakle jedino je sigurno da ćete primiti platu na kraju mjeseca u državnom sektoru, a naročito izvesno da ćete to primiti i dobiti ukoliko naravno ne radite ništa, ne radite svoj posao, ne mešate se ono što su vaše obaveze. Jednostavno, tako je uspostavljen sistem. Ljudi se sistemu prilagođavaju. Sve priče o tome kako treba podići privatni sektor, sve pada u vodu kada vi vidite kako recimo država tretira teror koji se dešava recimo u nekim privatnim firmama, nad radnicima, nad zaposlenima tamo. A kako su kao beli medvedi zaštićeni svi oni koji rade u javnom sektoru? Pa ne postoji način u ovom trenutku da se bilo ko iz javnog sektora, ko ne radi svoj posao, ko krši radnu disciplinu, ko ne ispunjava obaveze, makne sa tog mesta. Ne postoji nijedan način. Ali postoji zato mnogo načina da mnogi dobiju zaposlenje u javnom sektoru, pre svega oni koji su politički blizu, oni koji su rodbinski blizu i oni koji su spremni da uđu u sve te varijante koje praktično nagrizaju ono što jeste supstanca, da kažem, finansijska i moralna ovoga društva. Ali ako građani se ne bore za to, ako nema pritiska javnosti, političari teško će imati interes, ko bi onda mogao tu da pomogne? Međunarodna zajednica? Pa da vam kažem jednu stvar, međunarodna zajednica sama po sebi nije nikome pomogla u nekoj velikoj meri. Ona može da pravi pritisak. Evo, ta činjenica da mi idemo ka Evropskoj uniji, da se lagano približavamo nečemu što su neki tamo standardi u nekim segmentima i pre svega formalno, jeste neka, da kažem, vrsta pritiska koji može da deluje pozitivno u nekim oblastima. Dakle, ona vas vodi ka uređenijem pravosuđu, ka uređenim odnosima vezanim za javne financije, ka nekim mnogim stvarima, ka nekim stvarima koje mogu na neki način dovesti do nečeg što je pristojnija država, pre svega, i pristojnije društvo. Ali to neće biti dovoljno. Mi se ponašamo kao da je Evropskoj uniji, nekome sa strane, Amerikancima, nekim Nemcima ili bilo kome Šveđanima, više stalo od ove zemlje od nas. Kao da neko drugi treba da dođe sa strane i da nam on uredi državu i društvo. Pa to je naš posao. Sve dok ne budemo razumeli da je to naš posao, da se to tiče nas, da su oni samo tu neko ko posmatra, ko pre svega traži tu mesto za sebe, za neki svoj interes, poslovni ili politički, mi nećemo odmaći daleko. A mi kao društvo, plašim se, nismo spremni, niti dovoljno sposobni da se samo organizujemo i da napravimo tu vrstu pritiska i da kažemo, znate šta, sve ovo što ste obećavali u kampanji, sve to mora jednog trenutka da bude realizovano. Ako to ne budete uradili, bit ćete kažnjeni. Mi obično
I kad kaznimo, kaznimo prekasno i kad je sve gotovo. I najčešće kad sve bude propalo. Pored zapošljavanja u javnom sektoru, u opštinama, javnim preduzećima, često se pojam korupcije vezuje za javne nabavke, tendere. Ako ne grešim, upravo je vaša organizacija ukazala na jedan prilično sporan tender za kupovinu, odnosno opremanje dečjih igrališta u Prokuplju. Šta se tu dešavalo? Pa to je jedan od primera sa lokalnog nivoa, takvih primera ima na stotine i na hiljade ovoj zemlji. Ali ovo je specifičan primer zato što je predsjednik opštine prvostepeno, još uvek dakle nije zvanično, nije konačno osuđen, ali je prvostepeno osuđen na 18 meseci zatvora. Zatvorsku kaznu. A njegov, da kažem, biznis partner na 12 meseci kućnog zatvora. Iz zdravstvenih i ne znam kojih već drugih razloga. Jel vi to vidite kao pobedu? Ja to vidim kao jedan mali pomak i kao jedan dobar primer drugim institucijama, pre svega pravosuđu, kako se može rešavati problem kad on postoji, kad postoji volja da se on reši. Naše pravosuđe je uradilo sve da kažem, samo sebe zaštiti od onoga što jeste njihova obaveza, to je procesuiranje učinilaca krivičnih dela, a pre svega učinilaca krivičnih dela vezani za javnu sferu, javni sektor, javne financije. Dakle, oni su se pomerili sa onoga što jeste njihovo mesto, rešili su da se protiv korupcije, zloupotrebu javnim financijama ne bore, naprotiv, da puste da stvari teku svojim tokom. I zato u zadnjih 10, 15 i više godina mi imamo jednu totalnu pljačku na svim nivoima vlasti. Primer iz Prokuplja je jedan primer, tu je došlo do zloupotrebe vezano za dečje igralište, nešto što vredi, pa po svemu sudeći, nekoliko ili par desetina hiljada evra, plaćeno je 83 hiljade evra, to je ogromna disproporcija između onoga što jeste predmet nabavke i onoga što jeste cena koja je plaćena. Sud je utvrdio, nakon naše krivične prijave i nakon optužnice javnog tužioca, da su u pitanju ozbiljne zloupotrebe, izrekao kaznu, kao što rekao smo, od 18 meseci predsjedniku opštine. Ono što jeste dodatno dobra vest, tadašnji predsjednik opštine, dodatno dobra vest jeste to da je javni tužilac tražio, dakle, u svojoj žalbi da kazna bude veća. I on je predlagao kaznu od 3,5 godine. Šta je interesantno u ovom slučaju? U ovom slučaju su u pitanju dečje igralište. Dakle, stvar se dešavala neposredno pred izbore iz 2012. godine. Na brzinu i vrlo, da kažem, loše po one koji su to uradili sklepano. Nabavljena su tri dečja igrališta, to je neka turska plastika. U svim fazama javne nabavke praktično je kršen zakon. Došli smo na kraju do toga da je cela ta stvar preplaćena. I ono što je za nas bilo fascinantno jeste to da kad neko toliko zloupotreba nabavi, kad su u pitanju dečja igrališta, dakle, kad su u pitanju igračke za decu, kolike su onda zloupotrebe kad se pribavljaju igračke za odrasta? Šta se tek onda tamo radi? A to možemo videti na svim mogućim nivoima. Na nivou ministarstava, vlade, javnih preduzeća, agencija, direkcija. Dakle, tamo gde je u pitanju mnogo veći novac, gde su finansijski gabariti neuporedivo veći i naravno da je prostor za korupciju neuporedivo veći. Pored tih vrlo spornih nabavki koje su često i pokrivene zakonski, imamo u posljednje vreme, bar ono što se u posljednje vreme možda malo češće vidi, a to je pitanje svrsishodnosti i slučaj Jugoistoka, državnog preduzeća koje je nabavilo veliki broj automobila, ali među njima i automobil za direktora vredan 80.000 evra, Audi. To je pokriveno zvanično nekim elaboratom, odnosno studijom, već postoji opravdanje na papiru. Studijom izvodljivosti. Može li da se stane tome na put? Nedavno smo čitali u medijima da je neko državno preduzeće na svake tri nedelje menjalo gume na automobilima. I tu je verovatno potpuno bila čista procedura kupovine guma. Ali da li je bilo potrebe da se te gume kupuju i da li je moguće da gume za tri nedelje se toliko istroše da moraju da se zamene? Znači, očigledno tu postoji. Ja sam gledao formulu, oni menjaju gume tri puta u toku trke, tako da ne znam ako ljudima se žurilo negde, moguće da je tako trebalo da bude. Sada postoji forma građanskog nadzornika. To je jedna nova funkcija. Novi institut, tačno. Kako funkcioniše to i da li to može, evo, samo kratko, pošto smo pred krajem emisije? Pokazalo se da može, da ima rezultata. Evo primer Apoteka Beograd, primer koji će uskoro uslediti i bit će, da kažem, vrlo komentarisan, ja se nadam, u javnosti, a to je primer izgradnje stanice Prokop u Beogradu. Dakle, pokazalo se da, kroz par slučajeva, da institut ima smisla, da građanski nadzornici, a to su organizacije građanskog društva, imaju snagu da postoji stručnost i znanje. Evo samo kratko primer Apoteka Beograd, to je slučaj od pre nekoliko dana. Građanski nadzornik je oborio jednu javnu nabavku, dakle, došlo je do poništenja od strane Komisije za zaštitu prava
ponuđača. Šta se desilo? Ono što se dešava već godinama unazad, to je da se prilikom nabavke obračunava kasa s konto. Kasa s konto je popust vezan za rok plaćanja koji ponuđači praktično omogućavaju državnim hipotekama. Šta je suština problema? Suština problema je u tome što popust koji je odobren apoteci, država naplaćuje Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja. Dakle, ovako. Kome ostaje novac? Kome ostaje novac? Sad ćemo da vidimo. Znači, samo kratko. Znači, nešto košta 100 dinara, apoteka to pribavlja na osnovu toga popusta za 80 dinara, ali fakturiš RFZO-u cenu od 100 dinara. Naravno, apoteka ima po zakonu rabat od 12%, tako da i ti 20% i ovi 12% ostaje apotekama. Apoteke nakon toga rade sljedeću stvar. Tu se kupuje mermerne, vidite kako izgledaju apoteke, apoteke izgledaju kao cirički aerodrom. Govorimo o državnim apotecima. O državnim apotekama, znači tu je sve u mermeru, u staklu, sve to blista i sija, to se oprema iz polja i iznutra, ide se na neke stručne, na neka stručna putovanja, na neke seminare i tako dalje, obuke raznorazne, izmišljaju se svakojaki troškovi, ostatak para koji treba da predstavlja profit, a koji je smanjen naravno ovim fingiranjem najčešće poslova svakojakih, se uplaćuje osnivaču, osnivači su opštine i gradovi, a onda oni naravno ta sredstva troše na neke stvari koje nemaju nikakve veze sa zdravstvenom zaštitom, sa lečenjem bolesnika. I umjesto da se proširuje ta A lista, dakle lista lekova koji se dobijaju na recept, mi imamo situaciju da se za to kupuju, za te pare od strane opštine kupuju autobusi, da se vode poljoprivrednici recimo u Beč ili da se radi milion raznoraznih drugih stvari koje nemaju veze sa zdravljem ljudi. Dakle, umjesto da se sredstva iz Fonda za zdravstvo koriste za lečenje ljudi, za poboljšanje uslova u bolnicama, za opremanje bolnica, kažem opet za proširenje te liste lekova koje ljudi kupuju na recept, a nisu u stanju da kupe lekove, znamo kakva je materijalna i socijalna situacija u ovoj zemlji, to ide potpuno nenamenski, a onda opštine naravno odlučuju o tome kako će se taj novac trošiti. A kad donesu odluku, ta odluka obično bude u pravcu nečega što jeste zadovoljavanje nečeg što je politički i partijski interes onih koji odlučuju. Nadamo se da ćemo nešto promeniti možda u narednom periodu. Hvala što ste bili naš gost. Bila ova emisija 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.